Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo Pitagorinu teoremu trapez. Izračunaj površinu jednokokrakog trapeza ako su date dužine njegovih osnovica a je jednako 9 cm, b je jednako 3 cm i kraka c je jednako 5 cm. Dakle, u pitanju je jednokokraki trapez, pa ćemo odmah nacrtati skicu tog trapeza. Sam naziv jednokokraki znači da ima jednake krake, pa njih obeležavamo sa C. Dužu osnovicu obeležavamo sa A, a kraću sa B. Dakle, osnovice su u stvari ove dve paralelne stranice. Mi treba da odredimo površinu, a površina trapeza se izračunava po formuli A plus B kroz 2, pa puta H. Mi imamo A, imamo B, ono što nam još treba je visina H. Ajmo da nacrtamo ovako visinu. I ovdje ćemo takođe da nacrtamo i sa druge strane visinu, dakle HH. Pošto je u pitanju jednokokraki trapez, onda će ove dve dužine biti iste, obeležit ćemo ih sa x, a ova dužina odavde do ovde, s obzirom da visina ide pod pravim uglom, će biti ista kao i osnovica B. Odavde možemo da zaključimo, dakle, s obzirom da je cela dužina A, dakle, imamo da je A jednako 2x plus B, u stvari. I onda će odavde 2x biti jednako A minus B, odnosno 2x će biti 9 minus 3, 2x će biti 6, a samo x će biti 6 podijeljeno sa 2, odnosno sledi da je x jednako 3. Ovo x nam treba zbog ovog ovde pravouglog trougla, jer uz pomoć Pitagorine teoreme možemo da odredimo katetu koja je u stvari visina ovog trapeza. Dakle, ovde je hipotenuza c, pa ćemo imati da je c na kvadrat jednako, dakle imamo x na kvadrat plus h na kvadrat. 5 na kvadrat će biti jednako, dakle da smo dobili 3, 3 na kvadrat plus h na kvadrat. H na kvadrat će biti 5 na kvadrat minus 3 na kvadrat, h na kvadrat će biti 25 minus 9, h na kvadrat će biti 16, h će biti koren i 16, h će biti jednako 4 cm. I odredili smo koliko iznosi visina ovog trapeza. Sad imamo sve za površinu, dakle 9 plus 3 kroz 2, pa puta h nam je 4. P je jednako, 9 plus 3 je 12, 2 i 4 bi mogli da skratimo, gore će ostati 2, postaje 12 puta 2 i P će biti 24 cm kvadratnih i to je naš konačni odgovor. Idemo na drugi zadatak. Izračunaj obim jednokokrakog trapeza ako su osnovice A je jednako 30 cm, B je jednako 10 cm i sada nam je data visina H 10 cm. Treba da odredimo obim, a pošto je u pitanju opet jednokokraki trapez, dakle imamo krake jednake, gore imamo osnovicu B, dole osnovicu A, a s obzirom da obim predstavlja zbir dužine svih stranica, mi imamo u stvari A plus B plus 2C. Dakle, sada nam fali da odredimo C. Isto kao i malo pre, povlačimo visine. I sada ćemo prvo odrediti koliko je x takođe. Dakle, kao i malo pre, dakle, 2x će u stvari biti jednako a minus b, dakle ovaj deo ovde je b, i onda kad od a, odnosno od cele dužine, oduzmete b, vam ostaje 2x. Pa je 2x jednako 30 minus 10, 2x će biti jednako 20, samo x će biti 20 podeljeno sa 2, x će biti jednako 10 cm. I sad kad smo odredili x, dakle opet Pitagorina teorema, c na kvadrat jednako x na kvadrat plus h na kvadrat. C na kvadrat će biti jednako, dakle 10 na kvadrat plus 10 na kvadrat,
Mogli bi ovo da zapišemo kao 2 puta 10 na kvadrat, pa će c biti koren iz 2 puta 10 na kvadrat, c će biti 10 korena iz 2 cm. Obim će biti jednako 30 plus 10 plus 2 puta 10 koren iz 2. Obim će biti 40 plus 20 korena iz 2. Pošto ovo ne može da se sabere, samo stavimo zagradu i dodamo centimetre, ili možete 20 da izvučete ispred, pa će biti 2 plus koren iz 2 u zagradi. Dakle, sve jedno, da li ćete u ovom obliku da ostavite ili ćete izvući ispred zagrade. Idemo na treći zadatak. Izračunaj obim jednokokrakog trapeza ako je poznata duža osnovica A je jednako 15 cm, sada nam je dat krak C 9 cm, a visina H 7 cm. Ajmo opet skicu. Dakle, jako je bitno da uvek crtamo skice, dakle, slobodnom rukom, nije bitna preciznost. Povučemo visinu H, ovde će ostati X, i pošto je jednokokrak, i onda i sa jedne i sa druge strane, dakle, ovde nam je B. Treba da odredimo obim, malo pre smo rekli, A plus B plus 2X. Meni sada treba da pronađem koliko iznosi osnovica B. Odmah ćemo uzeti ovaj jedan pravougli trougao i postavit ćemo, dakle, Pitagorinu teoremu, c na kvadrat je jednako x na kvadrat plus h na kvadrat. Sad ćemo ovo x naći uz pomoć Pitagorine teoreme, u stvari. Dakle, imamo da je 9 na kvadrat jednako x na kvadrat nepoznata plus 7 na kvadrat, odnosno 81 je x na kvadrat plus 49, x na kvadrat će biti 81 minus 49. Odnosno, x na kvadrat će biti 11 minus 9 je 2, 7 minus 4 je 32. X je koren iz 32. 32 možemo zapisati kao 2 puta 16. I odavde sledi da je x jednako 4 korena iz 2 cm. S obzirom da je a jednako 15 cm, dakle, a x je 4 koren iz 2, b će biti jednako a minus 2x. B će biti jednako 15 minus 2 puta 4 korena iz 2, b će biti jednako 15 minus 8 koren iz 2, pošto ne može da se oduzme, samo stavim u zagradi i dodamo. I sad imamo sve za obim. Obim će biti jednako, dakle, imamo 15 plus, ovdje imamo 15 minus 8 korena iz 2 i imamo plus 2 puta 9, pošto nam je C 9. Obim će biti 15 plus 15 je 30, minus 8 korena iz 2 plus 18. Obim će biti jednako, 30 plus 18 je 48, minus 8 korena iz 2. Stavimo zagradu centimetra ili možemo 8 da izvučemo ispred zagrade. Dakle, ostaje 6 minus koren iz 2 u zagradi i dodamo centimetre. I rešili smo i ovaj primjer. Idemo na sledeći, četvrti zadatak. Izračunaj obim jednokokrakog trapeza ako su poznata kraća osnovica, sada je poznato B, krak C 10 cm i visina H 6 cm. Dakle, mora uvek ova skica. Da bismo odredili obim, sada nam fali duža osnovica A. Dakle, CC, povučemo visinu H i imamo ovde prav ugao. Dakle, s obzirom da imamo B, pronaći ćemo ovo X. Dakle, imamo da je C na kvadrat, dakle, ista ona Pitagora, H na kvadrat plus X na kvadrat. C nam je 10, 10 na kvadrat je jednako 6 na kvadrat plus X na kvadrat. X na kvadrat će biti 100 minus 36, da malo ubrzamo. X na kvadrat će biti 64, X će biti koren iz 64, sledi da je X jednako 8 cm. Pošto smo rekli da se A, u stvari,
sastoji iz 2x i iz osnovice b, dakle a je jednako b plus 2x, a će biti jednako, b nam je 5 plus 2 puta 8, a će biti 5 plus 16, a će biti 21 cm, što znači da će obim biti jednako a plus b plus 2c, obim će biti 21 plus 5 plus 2 puta 10, obim će biti 26 plus 20, obim će biti 46 cm. I rešili smo i ovaj primer.